Čačanin Ljubinko Trifunović već 35 godina radi u fabrici reznog alata, a nekoliko godina je u pogonu za proizvodnju kugličnih vretena. Prima platu manje od 30.000 dinara, ali ukoliko sudski izvršitelji preuzmu pogon, Ljubinko će ostati i bez tih primanja. Je li vas strah za vaše radno mesto? Kako da ne, još kažnje 10.000 od strane sudije, šta će biti, ne zna se kako i šta. Kako vi vidite ovu situaciju uopšte? Ništa ne znam. Mrka kapa. Zavisi kako bude. Znaju rukovodioci. Šta se mi pitamo, da se mi pitamo, ne bi bilo ovako možda. Ljubinko i još 15 njegovih kolega ponovo su jutro stali u odbranu svojih radnih mesta, sprečivši izvršitelja da preuzmu pogon. Radnici se pitaju kako to da sudija Privrednog suda jedino radi revnosno u slučaju FRA, donoseći odluke u veoma kratkom roku. Ovo i druga pitanja će postaviti i ministarki pravde Neli Kuburović. Mi smo planirali da ovo prenesemo protesti ispred Ministarstva pravde, da razgovaramo sa ministarkom pravde Nelom Kuburović i njoj ćemo postaviti pitanja i ona treba da nam pruži odgovor na ova pitanja i da nam dokaže da je sud stvarno nezavistan. Ovde se ne radi o nezavisnom sudstvu, ovde se radi o klasičnom primjeru. Imamo osnovane sumnje da se radi o klasičnom primjeru kriminala i korupcije. Pri pokušaju da izvršitelji preuzmu pogon i ovog puta asistirala je policija. Načelnik policije u Čačku je kažnjen sa 100.000 dinara i od njega je traženo da adekvatno asistira u sprovođenju izvršenja, kaže Đelić. U prevodu znači da ona je tražila da policija danas ili u ovim prethodnim izvršenjima primeni silu prema radnicima. Naravno da policajci nisu primenili silu jer nije ni bilo potrebe. Mi samo radimo na svojim radnim mestima, hoćemo da sačuvamo radna mesta i ovde se radi o goloj egzistenciji. Ispred pogona za proizvodnju kugličnih vretena jutro su se pojavili i članovi pokreta Dveri, kao i njihov lider, narodni poslanik Boško Obradović. On je rekao da sudija koji krši pravo mora biti smenjen. Podsjetimo, izvršitelji pokušavaju da naplate dug od poravnanja sa jednom čačanskom privatnom firmom, koji je od 1,5 milijuna dinara umeđu vremenu sa kamatama narastao na oko 4,6 miliona dinara.